Mogu da kažem da je sada ovaj period jun, jul, avgust su periodi kada mi manje dajemo jednokratne novčane pomoći iz razloga što je ovo period kada se dodatnim poslovima može zaraditi, mogu zaraditi izvesna finansijska sredstva. Ja moram da kažem da je veliko interesovanje za radno angažovanje, tako da smo u proteklom periodu imali veliki broj javnih preduzeća koje su tražili veći broj ljudi da se radno angažuju, jer je to takav period sada kada mogu da se izvode radovi na otvorenom, javni radovi. Tako da smo mi tu sada malo zastali sa ovim iz razloga što sredstva za radno angažovanje nisu dovoljna i nisu u skladu sa velikim potrebama javnih preduzeća. Tako da sada javna preduzeća se malo ljute na nas što mi nismo krivi, jer, kažem, mi ta sredstva dobijamo iz lokalne samouprave i prosto je veliki broj ljudi bio angažovan na sređivanju kako mesnih zajednica, određenih seoskih mesnih zajednica, tako je bio angažovan jedan veći broj ljudi na Kaleu, u sređivanju parka, onda je bilo angažovano oko sređivanja seoskih grobalja, Poljska Ržana imala veći broj angažovanih ljudi, selo Temske i tako dalje.